Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ispunimo naš pakleni plan. Da, Dede Mraz mi ne sluti šta ga čeka. Konačno ćemo imati ono što želimo već dugo, a to su svi paketići na svijetu i to samo za nas. Da, jedva čekam da vidim idu dese kada vide da njihov dobri dedici neće doneti ništa. Da, plan je sljedeći. Deda krenu u nabavku paketića, mi ga sačekamo spred Deksika, kada krene nazad pokupimo mu sve paketiće. Da li ga je zagrebalo? Ho, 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 evo i mene! Pa gde si ti do sada? Spisak je svake godine sve duži i duži, a deca su sve bolje i bolje. Neka, ko je bio dobar za službu da se nagradi? Leksika zove... Evo što mi piše. Napravio sam spisak šta mi sve nedostaje. Idem da nabavim još paketića. Samo nemoj da se zadržiš ko prošli put. Ho, ho, ho! Ljukoste! Kapetan George. Šta hoćeš? Kako si nas našao? Plavio sam kroz more i okeane i rekli su mi da sam ove godine pio bez maru. Javio sam Deda Mraz u tajni kod i on mi je opričao da će mi pokloniti novi kruh. Nista nije mi rekao. Nisam te očekivala. Crvenka pica, otkud ti? Nisam znala da dolaziš. Čuvala sam baku, nosila kolače, svaki dan je slušala i sa njome plela. Al mi deka reče, kupit ću ti jedan šporet koji dobro peče. Baš i draga što brineš o starijima. Deka je baš sad izašla u nabavku da kupi još paketića, možda i tvoje među njima. Pa možda i nisam trebala da dolazim. Verovatno ću nekako baki i deki da napravim kolače za novu godinu. Koji oni kolače vole? Neke od višnje. Hvala, Baba Mrazice! Lepo što si došla, sedi dok on ne dođe. Sad ću sa tobom, gusare! Ako ne smeta da ja pričekam Deda Mraza na toj hranu, a da ja pričekam Deda Mraza. Pa dobro, sedite! Samo nemojte mi praviti probleme. Da niste zalutali princezu, otkud bi ove naše hladne kraljeve? Hladno je, Alina mi nije od rune, ali ja sam princeza nažalost bez krune. Spala je negde na balu, tad i ja je očekujemo da vam razno stavi. Vidjet ćemo kad se on vrati, sad čekajte dok dođem. Ako dozvoljavate, družite se sa ostalim gostima. Dozvoljavamo. Otkud vidite se? Branimo sve u oklopu moći. Znam da će Deda Mraz meni pomoći. Ispunit će mi želje kao pritiskom na tač i poklonit će mi želje njima. Sada će baš burbalci, mi dobrodošli. Ovo pomoći na sve već povrća, ali svi da će zdravijak.
Ko li se to raspevao? Baba Mrazice, imate gosta. Evo me, Steven! Popolje, otkud ti? Popolje, puna svega tvojča, a su neću zavlje, gledu puno panaša. Pravo ti jer ti je to običao, Deda Mraz. Jeste, pa sam tvar tato svratio. Pozdrav! Lično, normalno, ne znaš panem da napravimo godinu trpežu. Smetam, imam pare su pridjeli. Sad čekaj da dogodim to. Dobar dan, sam Koga. Ko ti treba, devojčice? Tražim Deda Mraza, rekao će mi da je novaj adres. Terli pol bez broja, da li ste pogrešili? Ne, niste pogrešili, samo tražim se nije tu. Baba Mrazice, imate gosta! Evo me, Steven! Mogli vam pomoći? Ne tražim mnogo, da želiš otvorim. Kon je taj koji utiče na treće moje. Očekujem, bit će poklona Deda Mraza, verujte mi, nije pravi. Ako ste bili dobri kao što kažete Deda Mraz, ne treba mu skratiti poklon, ali morate da ga sačekate. Popolje, izvoli spanac. Čini mi se da nije dovoljno. Dovoljno je. Krenuo mi kako nije problem. A vi se izvinite u moje ime da nam radiš da parite za pol. Nema na čemu, dragi popinje. Da li možeš da mi pomogneš da nađem da dam rada? Kuća je puna ljudi, a njega i dalje nema. Ne javlja mi se na telefon, vidiš. I am robot. Dobro večer svima. Ja
piše da mi ga čekamo. U redu, robotiću, čuvaj energiju. Izvoli ti, princezo, sedi. Naime, na ovaj put me šalje tuga, mi fali staklena cipalica druga. Madete malo, mislim, možete da mražu da tražim ipak ceo par cipelica. Druga me, čekamo, imam vremena da pogledam šta je u modi. Poslednja šanca mi je da zamolim deda Mraza da mi ispuni želju. Ako dobri deka uopšte i dođe. Kako to mislite, gde je on? Meni prehitno treba, već me ljudi zovu. E to bismo svi volili. Danas, u ranim jutarnjim časovima ispred Teksiko radnje, desila se pljačka. Naime, dva maskirana vilenjaka su otela Deda Mrazu paketiće koje pripremio za svu decu i na taj način najverovatnije propastila Novu godinu. Kako naši reporteri javljaju, napadači su otišli u nepoznatom pravcu, a policija Severnog Pola i dalje traga za njima. Ostanite sa nama, uskoro se javljamo sa novim vestima. Hvala na pažnji. Naš plan je bio da sretnemo Deda Mraza.
pomogu da gledamo cijelu sesiju. Ha! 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 To je dobro snimljeno. Jeste vi konačno shvatili da je to loša ideja? Da, da, shvatili smo. Sada ćete da se izmirite da će mrazu lepo kada dođe. Thank you.
ho, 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 ho.